Desite bre ljudi, ovdje ponovo sam vama FuTV Dark i danas nastavljamo Minecraft preživljavanje. Danas imamo, ako se ne varam, 6. epizodu. Dobio sam kontrpen kao nešto leknikovac, pravit ćemo stolicu možda unutra nešto, vidjet ćemo. Da vidimo šta nam treba, treba nam ovo će nam trebat, dobro. Treba će nam štapića. Dobro, treba nam ovo. Dobro, treba će nam još jedna tura. Sigurno. Dobro. Treba će nam i, ako se ne varam, ovo. 6, ajde još. Dobro. Napićem za svaki slučaj još. Dobro. Sam da vidim da li je to što mi još treba, ne. Evo ga, imamo ove kamene. Može. I idemo dalje, idemo napolje da vidimo kako je stanje sa životinjama, baštom. Pop. Dobro, još je dan. Podne, imamo nešto zdravo u bašti. Idemo. Ovo može. Evo, dobili smo seme. Opa, evo još jedno zrelo. Dobro, malo posadimo. Dobro. Dobro, svuda sam sad posadio, ako se ne varam. Nisam ovdje, fuck. Vreme se. Drugi dan. To što ovdje ima, koliko imamo kravica, joj, vidi kravica šta je, vidi. Gle kravica šta je. Opa. Gdje si muzo? Našao sam još jednu chicken, sam imam dva mala. Gdje je drugo mala, eno ga. Daj vidim, imamo jaje. Dobro. Hvala na jajetu. To još. Veš tamo bre, alo. Ba. Ba, tu da ste bili. Još jedno pile. Čemo i krave da probamo. Dole smo se dobili mali krava i idemo da koljemo posle šta ih. Čute tu bre, imate da jedete vode. Što smo taj da pravimo jeste letnikovac, da. To ćemo evo unutra dvorištu. Dobro. Tamo, nismo zapušeni, ali se. Mogu je drveno. Nema rupe. Dobro. Treba nam jedan.
Evo ćemo ovako. Napravit ćemo drugu verziju. Tiše vi tamo kravuri. Sutra klanje kravuri. Moramo požurimo, pale noć. Pa ćemo sići za ujutro, idemo da odspavamo. Slučajno sam stisnuo. Dobro. Sada ćemo ostaviti ovdje. Ajmo na posao. Mada bolje sam napravio. Šta sam ja postavio? Dobro, moramo ovako. Više i ga. Ništa možemo napraviti još. To je trać samo sekundu, sam da napravim. Ne tu. Tako. Dobro. Da li nam fali još jedna Da li nam fali još jedna ljudi? Da li nam fali još jedna? Daj mi samo jedno, treba mi 6. Da li Laura, poslužit ću možda za nešto. Dobro. Ne, on izgleda lepo, sad ćemo napraviti sa strane. Bolje da sam, evo ovdje ćemo staviti ovako. Ne, nešto. Dobro. Dobro, izgleda super. Dobro. Izgleda kao nešto zabava, Laura. Znam.
sad ćemo napraviti malo diverziju. Trebali smo još ovamo da ne reda sam. Nemam kram ponovno napraviti, ali nema veze. Osjećam sam ovako, što izgleda super. Šta ti budiš kokoš? Dobro. To je to za letnjikovac. Treba će nam ovo. Ne više mjesta. Dobro. Držite se kokoši, to je kravice. Fuck, moram okolo. Nisam napravio izvorište, idem tamo, ne veze. Još nam raslo, što god. Jao, šta ih je, bok te mazo. Osjećam samo dve dijelom. Evo ove dve naprimjer ne bude. Imamo dve velike krave, imamo. Dobro. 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 Šta kod vas ima kokoš? Nisam puno seme da vas parim. Džame mi bilo je. Što ti zapucu zid jebote? Ču uspija, bićete. Dobro, eto imamo, sada smo sanjili malo, proizvode dobro. Sada uzmemo motiku, seme malo da posadimo tamo da poberemo ono što može da poberemo. Dobro. Dobro, dobro. Treba mi ovo. Ovo ćemo je staviti tu, da možda još nešto stane. Samo 17 kože ljudi. Joj, 18, 19. Neka život teče. Neka život teče. Sad da vidimo. Dobro. Ovo. Neka život teče. Skoro nam je sve poraslo. Imamo i krave da parimo. Dobro. Ti tu. Ti tu. Ti tu. Ti tu. Ti tu. Imamo ovo sa druge strane, imamo, dobro malo su sad poštovanji, a šta da se radi, mora i to nekako, ovo će možda eventualno sutra biti, dobro sve smo sadili, kako nismo sve vokte mazu, dobro sad jesmo.
Mislim što će to biti za ovu epizodu. Samo nešto da malo pilića i krave. Gdje malo, evo ga. Gdje ste vi veliki? Toba. A, zajebao sam ja, nema veze. Ali to je to. Ljudi, nakupili smo mi hrane, ko što ću napraviti samo u dijelu i to je to, da vidi kako se pravi za oni koji ne znaju. Treba nam sve komplet. Prvo ćemo napravimo rusluk. Evo, rusluk. Talone. Samo fali cipela, to će biti posle, još krava. Dobro. To je to, ljudi, sad nešto da pojedem pečeno. Ne. To ja nemam ništa pečenog. Nemam krompira. Pa ćemo krompiršića davati, da bude ispečen. Imam koliko da je ispečen. Ovo je skoro puno. Super.